Andrijana Sinadinović iz Leskovca, studentkinja treće godine Visoke škole strukovnih studija za obrazovanje vaspitača u Pirotu, zadovoljna uslovima za život i rad, već treću godinu za redom boravi u domu učenika dr. Obren Pejić pri Mlekarskoj školi. Tri godine sam ovde, sviđa mi se hrana, zadovoljna sam domom, bolje je da budemo smešteni u domu, imamo puno više prijatelja. Dom je renoviran pre 7 godina i zahvaljujući uslovima smeštaja kotira se među bolje opremljenim domovima za učenike i studente u Srbiji. Kuhinja za učenike i stanare doma radi svakodnevno, hrana je sveža i nude se tri različita jela. Od celokupnog kapaciteta doma popunjeno je 50 mesta za učenike i 12 za studente. Cena boravka na mesečnom nivou za učenike je 5.358 dinara, za studente 6.200 dinara, a formira je Ministarstvo prosvete. Praktično dom pruža sve uslove koji su neophodni jednom mladom čoveku da živi, radi, da uči. Naravno, tu je pomoć i nadzor vaspitača, kompletnog pomoćno-tehničkog osoblja. Postavljena se, što ste rekli, pere i menja na 15 dana, s tim što zbog aktuelne situacije sada smo krenuli na 7 dana da menjamo tu postavljenu. Tako da, što se tiče učenika, učenike, kao što sam napomenuo, nemamo, očekujemo da u junu dođu neki od njih. Upravo smo juče dobili uputstvo iz Ministarstva prosvete, resor za učenički i studentski standard, koje pored ostalog kaže da učenici koji imaju obaveze u vezi popravke ocena, u vezi mature i koji nemaju gde da budu smešteni, mogu biti smešteni kod nas u domu, naši učenici, jel tako? S tim što moraju da imaju lekarsko uverenje koje ne sme biti starije od 3 dana i sve naravno preventivne mere koje kada dođu ovde kod nas ćemo sprovoditi kao i do sada. U dvorištu Mlekarske škole danas su počeli i radovi na izgradnji letnjikovca za učenike i stanare doma. Prema rečima direktora Nenada Đorđevića, cilj realizacije ovog projekta je stvaranje boljih uslova za rad i boravak u domu i školi. Imaće jednostavnu betonsku osnovu, bit će jedan od savremenijih letnjikovaca u Pirotu, zaista imaće kvalitetno osvetljenje, betonska osnova, tu će biti behaton ploče, pokriveno, bit će klupice spremne za učenje, bit će pored toga i stočić spreman za poslepodnevni odmor za stanare doma, tako da zaista sveobuhvatan će biti jedan letnjikovac i dostojan vrednosti ovih radova. Moći će boraviti oko 20 učenika, odnosno stanara doma. Tako da zaista će biti, da kažemo, kompaktno u naravnoj organizaciji, moći biti obezbeđen rad u manjim grupama, rad u većim grupama, tako da slobodno ćemo dati širu i učenicima kao i stanarima doma. Iako je rok za završetak ovih radova 30 dana, Đorđević se nada da će radovi biti završeni ranije. Vrednost ovih radova je 1,4 miliona dinara i finansiraju se iz sopstvenih sredstava. Izvođač radova je firma Dim Energy iz Pirota.